puno pozdrava za gledalce televizije Kaktus. Pazite ovaj da se ne nabodete. Veliki pozdrav svi gledaocima Kaktusa, ćao! To se kaže Kaktusaši, gde ste? Dobroveče, dobroveče. Thank you.
Dragi naši drugovi, poštovani profesori, razredni starešine i direktore, dobroveče. Okupili smo se večeras ovde da bismo proslavili naše maturskog veče i ovim izuzetnim događajem obeležili naše četvorogodišnje druženje. Neću iskoristiti ovu priliku da govorim o tome koliko nam je bilo lepo ili ne i kako ćemo zauvek sve pamtiti, jer to se neće dogoditi. Ipak, ono što je sigurno jeste da će zauvek pamtiti lep događaj, čvrsto prijateljstvo, prva ljubav, napeto prepisivanje ili poklonjena ocena. Sve one važne sitnice. Nismo vas molili da dođete kad ste bežali. Zato ću polako. Šalim se. Mogli bi ovo večer da počnemo ovako kao u filmu Grlom u jagodi. Bilo je to nekad davne, neću da kažem koje godine. Meni je posebna čast i zadovoljstvo da vas pozdravim ovako lepe, mlade, zgodne, pametne. I svi superlativi su na vašoj strani. Ja bih volio da svi vi budete slobodni akademski građani, a već ste delom postali, hvala vam je Šurlicko, ta sitna maturica koja vas čeka već od preko sutra i želio bih da svi upišete ono što želite u životu da završite, da se bavite poslom koji volite, da uspete, da budete uspešni ljudi, da se ispožete, udate i da nam rađate decu, jer naša škola ne može bez deca da živi. Lepi gospodin, koji će izaći i sam će vam se predstaviti. Neću ja da ga predstavim. Za đake generacije 2010-2014. 30. maja 2014. direktor Branko Trakić. Knjigom Sveti Srbi. Daj Bože mi onda bude jedan vas. To je knjiga žene srpskih vladara. Vada će ona biti žena nekako. I naravno, Sportski savez zajedno sa nama dodeljuje par rukavica, ono što je treba ručni hotu srži. Izvolite.
svaka čast ekonomskog bila ispred svih. Nešto sam i ja bio u njoj nekada. Poštovani mladi profesori, nekad moji najdraži profesore i direktore u staroj zgradi još gimnazije Bane, želim vam lep provod večeras i srećna matura svima vama maturanti. Večeras ste zaista sjajni, svaka čast. Imam izuzetnu čast da vas ispred misije kompanije iz Beograda koja pod pokroviteljstvom Ministarstva prosvete i obrazovanja već 12 godina nagrađuje đaka generacije vaučerom vrednosti 12.000 dinara. Normalno, zahvaljujući i spa salonima, Misti, fitness centrima, ABC 2, Stefana Manasića i Monika, Dejana Tasića, proširili smo fond nagrada. Najlepši maturant na pre 7 godina od Beograda, od Misti kompanije Vesna Jugović, dobija besplatan Megatrend, a tada je to bila prvi put vaša učenica Olja Cvetković i završila je Megatrend. Diplomatiju, Jelena Pešić takođe iz ekonomički aktivna, Anđela Blagojević su takođe bile najlepše u regionu. Dakle, vaša škola daje svake godine najviše lepotica, to nije slučajno verovatno. I večeras ste nam zadali toliko muka kad smo birali najlepšu devojku i par i vidjet ćete i sada, bit će žestoko. I samo mogu da vam kažem bravo. Hvala Imperiji i Bentu, koji su zaista sjajni sa Danijelom u gostovičkom preuzeću Vranje, najljubazniji osobi je stvarno u zemlji, svakaj čas, svake godine, sjajni domaćini. Hvala i televiziji Kaktus, hvala svima vama i stručnom žiriju u sastavu, znameniku direktora Ivici Janjiću. Onda Doris Kalamboš, model misli kompanije, moja malenkost, golemkost, Nikloš Dimitrijević, predsjednik žirija. Evo da vidimo, da li je tu iz đak generacije da mu dodelimo voucher? A on je Saša Pavlović. Gde je Saša? Evo ga. Zovi da li si tu dodeliti. Čestitamo. Svaka čast. Sportistkinja generacije, Dragana Sretenović. Svaka čast, ovo je šampion. Ja ću da je pravim. I ja kao bivši sportista stanite slobodno tu ekonomske škole i još neki. Da vidimo, par večeri Doris će pročitati. Za par večeri ove mature izabrani su Petar Petrović i Isidora Đorđević. Zaista su odsvakali još od samog ulaska. Normalno, sve nagrade možete podići i realizovati u agenciji Viziju iz Beograda u Vranju, tržni centar Blokovošta banka, broj 5 lokal. Čestitamo. Samo stavite tako malo da se mora. Jedna sjajna, šarmantna titula. Za Miss Šarma ove mature izabrana je Kristina Spasić. Gde je Kristina? Da bi je tu Kristina? Aha. Da vidimo sada. Bravo, Kristina, imamo još. Mi smo neplanirano podelili nekoliko više titula, jer zaista smo bili u Netflubici, negdje smo i dubirali. Često. Bravo, Kristina. Da vidimo Haljinu. Za Haljinu večeri ove mature izabrana je Marija Zdravković. Da, Marija Pravković, bravo. Možeš vama pojavljamo da se rasporedimo malo. Čestitamo. Za mis fotogeničnosti ove mature izabrana je Dušica Filipović. Čestitamo i Duci. Mare, njena haljina sjajna. Verujte mi, bilo je toliko lepih curica i prosto nemojte se ljutiti za nijansku slovo odlike. Ide sponzor! Možeš ovamo da se ne guramo tamo pored tog firera? Ovo? Okay. Za frizuru ove večeri izabrana je Marija Antanasijević. Thank you.
emocija i sjajan osmeh. Kažemo, bilo je pravi. Još za desetak sada najmanje je moglo poneti ove titule, ali ne možemo... A, da vam kreći, molim se da se ne guramo. Najlepši luk večeri je Valerija Anđelković. Nema Valerija. A sada prvi put, nikad nismo dobili ovu nagradu, ali je ona zaista slatka, to smo primetili još od ulaza, najzaljubljeniji par mature. Šta misli koji? Tamara Đorđević i Aca Stojković. Prvi put dobili ovakvu simpatičnu nagradu i ja im molim izveđu. Dakle, kako su ušli, nisu se odvajali. Mi iz mature, ekonomske škole Vranje, 2013-2014. Je, zaista, nekoliko puta smo se razmišljali, bilo je, nije jednoglasno bilo, zaista, prosto nemoguće bilo biti jednoglasno izabrana. I je, Doris? Katarina Lakić. Katarina Lakić, preleta, zaista, cura. Čestamo, Katarina. Evo i Katarine. Normalno, od pre 4 godine biramo i najlepšu profesorku, ali ovog puta opet smo se poumili i zato smo izabrali dve. Mariju Jović i Suzanu Ala. Molim vas aplauz za njih dve, nekako su bile najveselije. I morali smo da podelimo ovu nagradu na dva dela, ali vredna nagrada. I evo najbolje će trebati Doris. Izvolite. I imamo nekoliko specijalnih nagrada. Da vidimo. I specijalnu nagradu žirija dobija Jovana Mihajlović. Jovana Mihajlović, dakle sve ovo možete vidjeti na televiziji Kaktus već od noćas. Ukucite samo ekonomska matura i vidjet ćete vašu maturu. A ovaj, imamo još 5-6 specijalnih nagrada. Ja bih morao Danijelu čestitamo. Ja bih molio Danijelu, pevačici benda Imperija, da dođe da uzme svecanu nagradu našeg žirija. Ako je malo zbunjena, izvoli Danijela. I ti mi malo ne zaostaješ za ovim, ne samo glasom, nego i stasom. Ajmo aplauz za vašu večeras primar kolonija. Čestitamo. I... imamo još nekoliko specijalnih nagrada žirija, zaista nikada ovoliko nismo nagrada podelili. Miljana Trajković, da li je tu Miljana Trajković? Evo je, Doris će gledati. I još nekoliko specijalnih nagrada žirija. Kristina Jovanović, da li je tu? I imamo nekoliko nagrada, nećemo ovako javno, to su za naše članice emisije u kompaniji, da nismo da ne namešljamo, ove će doći do naših stolova, da se znaju koje su. Čestitamo. E, sad ako... dobro. Da će biti zajedno slika, ne, dobro, mi imamo ovde. Smo se usnimili. Hvala vam puno. Bili smo sjajni, ovakav niz lepote i šarma, zaista nismo imali do sada.
još jednom ovaj čestitam maturu, budete ovaj sjajni, pa onda se vidimo kod Bibija. Sve najbolje, čao, čao, do godine, hvala Banecu, hvala svima, hvala UP Vranje, vidimo se. Veliki pozdrav svih gledaocima Kaktusa, ćao! To se kaže Kaktusaši, gde ste?